Svojom domaćinče, u poslednje dve godine, ne slučajno, mi smo konkurisali, kada je u pitanju projektno finansiranje, temama koje se tiču poljoprivrede. Smatramo da naš kraj ima takve resurse koji su izuzetni, da je grad Pirot dosta do sada uložio i u poljoprivredu i u razvoj sela, tako da na takav način tim istraživačkim delom želimo da afirmišemo sva nastojanja, afirmišemo i Staru planinu i Pirotsku kotlinu, ali i govorimo o našim brendovima. Prošle godine smo istakli da je Stara planina pravo bogatstvo i da treba vratiti ljude selu. Vi ste u tom smislu do sada uradili dosta. Naša tema ove godine je Pirotska kotlina, za koju mnogi kažu da je izuzetno plodna. Sela su, zahvaljujući gradu, dosta razvijena. I moje prvo pitanje je u stvari ono što mene interesuje, vaš način razmišljanja o svemu ovome. Moj način razmišljanja je da je poljoprivreda mnogo degradirana u proteklih nekoliko decenija, a ne treba biti mnogo pametan i zaključiti da nas je poljoprivreda sve ove decenije i održala, i prehranila i održala. Uvek je srpski seljak bio taj na koga je država mogla da se osloni, a sa druge strane uvek bio taj od koga je država uzimala više nego što je davala. I počeli smo taj neki preporod poljoprivrede možda pre 10 godina, ima još puno posla, ali mislim da rezultata ima, da su vidljivi i da ima napretka. Najpre treba istovremeno raditi i na podsticaju poljoprivrede, na podsticaju samih poljoprivrednih proizvođača, ali istovremeno raditi i na poboljšanju uslova života u selima, na poboljšanju infrastrukture, ali nije sve ni do lokalne samouprave, ima mnogo toga i do države, koja treba da uredi zakonske okvire, da takođe daje podsticaje, da sprovodi svoje mere podsticaja, da ih ne menja svake godine, da takođe uredi puno na infrastrukturi. I mislim, ono što sam na početku ovog odgovora rekao, da je puno toga urađeno, ali da ima još mnogo, mnogo da se radi.